A, teo sam vas pita, stižete da uživate u tim U Beogradu? lepotama, da, Jo, da. svaki dan, svaki dan, Svaki dan. svaka ti čast. Kad prođem Knez Mihajlovom i pogledam gore i kao vidim prvi put ono da piše neki natpis tamo tipa Prva Hrvatska banka. Kad budem u fazonu čekaj šta je ovo, onda uđem iz Googla malo Da, šta da, je da, to i onda da, da. sam u fazonu kao, znaš, ovaj grad ima ogromnu istoriju koju ja kao Beograđanin Da, ne nemaš znam, predstavu o njoj. nemam Da, predstavu o njoj. da. I to mi se ono mnogo često, Beograd je skup jako lepih kadrova. Mnogo lepih kadrova. Znači, imaš tamo kod hrama Svetog Save, ima neka staklena zgrada na Vračaru, koja tako stoji da jako lep Odzija. odsje i odraz zapravo hrama je tu. Tako imaš te neke male momente koji kao, čak i da žuriš negde, čak i da si u autobusu i da pogledaš, pa će biti fazon, znaš kao, lepo je. Lepo je, Lepo, da. ali je lepo, ovo je moj grad. Da. Ali nismo pričali o dobrim praktičnim stvarima u odnosu na manje gradove. Kultura. Ja Kultura? ću tu da se odmah... To. Iako moram da pohvalim Šabac i po tom pitanju, pogotovo Šabačko pozorište, koje zaista se trudi i radi godinama od kad ja pratim, trudi se i radi na tome i da ima sve bolje i bolje predstave i da ima repertoar adekvatan i da su non stop neka dešavanja. Ali u svakom slučaju mislim da je negde to odraz celog nekog političkog sistema, te centralizacije koja je negde u Beogradu, to se prenelo i na kulturu, i na sport, i na druge neke stvari. I ako neko želi malo ozbiljnije da se bavi fudbalom ili bilo kojim Bilo drugim čime, da. sportom, neminovno je da u nekom momentu počne da svaka 2 dana, svaka 3 dana dolazi u Beograd na treninge. Dakle, mislim da je samo u tom pogledu negde Beograd, iako to ne mora da znači da je nužno kvalitetnije, ali je negde vidljivije. Da. Hajde tako da kažem. Dakle, da je negde daleko vidljivije. Dok postoje pozorišta koji imaju fenomenalne predstave, ne samo, eto da kažem, šabačko, nego generalno, koje su onako negde na margini samo zato što nisu iz Beograda. Da. Ja verujem da Beograd daje prednosti samim tim što je metropola, ali mnoge te druge stvari koje bi možda i naveli kao prednosti ne bi trebalo da budu prednosti, jer kao država ne bi trebalo da bude centralizowana. Tako je. A ovde je država centralizowana centar Beograda. I to, sam Beograd je centralizovan, pa je onda sve to dalje ono, centralizovano, gde ti kao imaš, mislim, Novi Sad, koji bi isto trebao da bude ono kulturna prestonica. Jeste. Koliko je? Znaš, koliko novca odlazi tamo, koliko novca odlazi za Vojvodinu, koliko novca odlazi za centralnu, zapadnu, istočnu Srbiju. Što imaš u Leskovcu, na primjer? Što imaš u Majdanpeku, na Da, primjer? sad je bio koleginice koje su na jednom projektu radile priču arheološkog nalazišta koje je preorano, to je od stara priča, ima jedno par godina, ali su samo prosto želele da malo detaljnije istraže, koje je preorano zarad potreba pravljenja autoputa. Dakle, i to je taj odnos prema nekoj kulturi koja je izvan Beograda. Pa dobro, ajde, da, možemo i o tome da pričamo, ali Ali bih... autoput je ono ipak krupna... Jasno, ali arheološko nalazište koje ima neku veću istorijsku vrednost, dakle, pričamo o nečemu što potvrđuje neki, sad možemo da idemo u priče Dobro, uvijek je patriotizma bilo i to. tih polemika, ono, da se, ono, možda nikad ne bi bilo ni Đerdapa, ono, da se, Pa kad bismo da, posmatrali na taj ali... način, ono, stvari za te neke kapitalne projekte treba ipak imati malo razumevanja, negde mora da prođe taj autoput, kao to ne mora bude preorano, znači ti možeš valjda da iskopaš, pa kao da Da. istražiš kao šta Ne, je ali to, jer ovo je neko zapravo, znanje je tako je. ostalo preorano. Tako Znaš, je. kao ono, to nije To rudna je vrednost negde u u toj, tim okolini vanja. materijalnim kao to, nego kao u tome šta ti možda vidiš iza toga. Za autoput ne znam, ali znam za Kalemegdan. Mislim, ono tamo što se gradi na Kalemegdanu Jest. je, mislim, katastrofalno. I Prvo je dodat... katastrofalno, prvi najveći ono zločin prema Kalemegdanu je učinjen kada ono drvo na Kalemegdanu, koje se jako, jako lepo, jako onako zanimljivo drvo, je posečeno u momentu kad se li da prave gondolu pre par godina, pa je to nešto stopirano, pauzirano, možda i tu opet nešto iznikne, Da. ali kao ja vrlo dugo nisam išao Kalemegdanom kad su posekli
to drugo. Da, da, da. Uopšte nisam htjela da gledam. Dodat ću samo, kad su takve neke stvari u pitanju, Šabačka tvrđava koja je od izuzetnog istorijskog značaja, kulturno-istorijskog značaja, je, ja ne znam razloge, ne ulazim u to, samo vidim činjenice. Dakle, stara zgrada, to nije, mislim, zgrada, to su zidine, budući da je bio jedan deo koji je bio nebezbedan i gde su ljudi mogli da padnu i dešavalo se čak, to je sanirano tako što je napravljen običan, dakle, zid od obične cigle i obično jako štrči, jako se vidi, izuzetno se vidi, što je meni do dan danas nejasno. Ja bih voljela da mi neko objasni koja logika je bila iza toga. Da li je bilo samo nužno rešenje, moramo tako i kraj, u redu, neću da, ne sporim, opet bezbednost, ali je jako ružno uklopljeno.